na moje oči. Sve ja vidim. Gadi mi se tvoje ponašanje, odvratan si. Odvratan si sa svojim ponašanjem. Padaš mi u oči. Počinem da te mrzim. Ti mene mrzim? Da. Odvratan si. Ovo ćeš da ti sad neko pristine za reći. Ne sviđa mi se tvoje ponašanje. Dobro ponašanje, a ponašanje se promeni istog sekunda. A zašto si uopšte, zašto si uopšte to radio? A što misliš kako sam se osjećala dok to gledam? Zato što si me posle tolike ljubavi odjebala na jedan. A ti si mene posle tolike ljubavi iz inata se ljubio sa mnom u pavu. I ja sam te molila da mi napraviš dijete. Ne, nisi me molila na taj način, molila si me za ono zadnje što sam ti govorila, što si rekla. Iz inata sam se ljubio sa mnom. To si ti rekao. Rekli smo 50-50, sam ti rekao iskreno. Aj, znači ja sam inat, ja ničim. Nisi inat ti, pa ne možeš da budeš inat, niti daže. Zato i nisam bio s tobom. Zato što ti to ne zaslužuješ. A zašto sam onda inat? Kako miš inat?